Dobrodošli na EasyPass, mesto gde možete podići svoju strast prema deljenju znanja na viši nivo. Na profilu imate sve nadohvat ruke, zahteve za časove, istoriju zakazanih časova i statistiku koja vam može pomoći da pratite svoj profesionalni napredak. Kako izgleda proces zakazivanja časova? Kada učenik zakaže čas, dobit ćete mail obaveštenja i SMS ukoliko ste ostavili broj telefona. Zahteve možete videti i prihvatiti na vašem profilu. Kada prihvatite čas, dobit ćete automatski mail sa linkom ka času. Sve što je potrebno da uradite jeste da kliknete na link u dogovoreno vreme, dozvolite korišćenje kamere i mikrofona i bit ćete na času. Ako niste dostupni u datom terminu, jednostavno otkažite čas i predložite nove termine u komentaru. Redovno ažurirajte svoj kalendar i koristite segment poruke kako biste se dogovorili sa učenicima oko svih detalja. Na kartici profil možete dodavati informacije i menjati detalje prema vašim potrebama. Da biste bili u mogućnosti da držite časove na EasyPass platformi i prihvatili zahtev za čas, potrebno je da uplatite jedan od paketa pretplate za 5, 10 ili 20 časova. Paketi nisu vremenski ograničeni i stoje vam na raspolaganju dok ih ne iskoristite. Podsjećamo vas da je deljenje kontakt informacija strogo zabranjeno. Vaša posvećenost i ažurnost u odgovaranju su ključni za uspeh na EasyPass. U slučaju da primetimo deljenje kontakt informacija, nepojavljivanje na času ili neažurnost u odgovaranju, bit ćete uklonjeni sa platforme. Zato, ukoliko želite da budete aktivni na EasyPassu i imate nove učenike, svi časovi moraju biti održani preko platforme. Mi smo tu kao platforma da vam olakšamo zakazivanje i održavanje časova, kao i da se postaramo da imate što veći broj novih učenika. Vrednujemo vaše znanje i želimo da imate redovne učenike, kao i da povećate cenu i vašu zaradu. Stojimo vam na raspolaganju uvek kao podrška. Želimo vam puno zakazanih časova.